Bogu je dao ono što je maštajući o sebi kao piscu želela i razmišljala. Dao joj je knjige koje čitaoci vole. Dao joj je čitaoce. Otkriva Ljiljana Habjanović-Đurović na samom početku monografije pod nazivom Moji čitaoci su odlučili, a kojom je najčitanija srpska književnica obeležila 25 godina književnog stvaranja i druženja sa svojim čitaocima. Monografija Moji čitaoci su odlučili predstavlja baš izraz poštovanja i, kako sami kažete, beskrajne zahvalnosti vašim čitaocima. U kojoj meri su vas upravo čitaoci odredili i doprineli vašem pozicioniranju na književnoj sceni? Pa prvo da kažem zašto smo napravili monografiju pod naslovom Moji čitaoci su odlučili. Oktobra ove 2013. godine, baš u vreme trajanja Beogradskog sajma knjiga, navršava se 25 godina od kad sam objavila svoj prvi roman Javna ptica. Dakle, 25 godina pred čitaocima i sa čitaocima, jer ovaj roman su čitaoci veoma lepo prihvatili već u početku. Čak je u to vreme, pošto je to bilo vreme bivše Jugoslavije, čak je u to vreme roman u nastavcima objavljivan u sarajevskom magazinu za žene, tako se zvao Una. Od početka je taj roman Javna ptica naišao na lep prijem kod čitalaca i on živi sve do današnjih dana. Naime, svih ovih 25 godina neprestano se doštampavaju nova izdanja romana Javna ptica. Ova monografija 25 godina sa čitaocima posvećena je čitaocima, ne piscu, nego čitaocima. Upravo zato što sam ja svojim čitaocima veoma zahvalna. Mene su moji čitaoci stvorili, moji čitaoci su bili sa mnom i kada su svi drugi bili protiv mene. Moji čitaoci su odredili moje mesto na našoj književnoj sceni i ja, evo, trajem kao pisac 25 godina zato što su moji čitaoci tako odlučili. Ove godine obeležavate 25 godina književnog rada i druženja sa čitaocima. Napisali ste romane koji su odmah nakon objavljivanja postajali bestselleri, ovenčani mnogim važnim književnim nagradama, ali i najlepšom od svih – vernošću i naklonošću čitalačke publike. Kako danas, kada se okrenete unazad, vidite taj početak druženja sa svojim čitaocima? Ja sam, maštajući o sebi kao piscu, želela da budem pisac poput Desanke Maksimović, Mome Kapora, Dobrice Ćosića, koji su bili najčitaniji pisci u to vreme i kojima su čitaoci ostali verni kroz čitav njihov književni rad. U vreme kad sam maštala o sebi kao piscu, želela sam da budem pisac čije će knjige čitaoci da vole. I Bog mi je ispunio to što sam želela. Međutim, u vreme kad sam objavila prvu knjigu, ja sam u stvari želela da objavim prvu knjigu. I to je nekako bio prag mojih želja. Znate, želje se rađaju postepeno i želje rastu kako vam se jedna po jedna ispunjavaju. Nisam u to vreme razmišljala o čitaocima, to moram da priznam. Međutim, u vreme kad sam objavila tu svoju prvu knjigu, to je bio oktobar 88. godine, dobila sam obaveštenje od direktora tadašnje izdavačke kuće književne novine, Vidaka Perića, da je neko sa štanda književnih novina na sajmu knjiga ukrao jedan primerak Javne ptice. I ja sam bila neopisivo srećna, mislila sam da je to jedan strašan rizik i bila sam vrlo ponosna što se eto neko odlučio na takav rizik samo da bi imao moju knjigu. Kasnije, kad sam videla da se ta knjiga i prodaje i čita, pa kad su nastale nove knjige, onda je prosto počela da raste ta želja da imam što više čitalaca. U početku sam mislila da pišem zbog sebe i zato što je to meni potrebno. Kad su se pojavile neki od mojih romana, recimo Ženski rodoslov, pa Paunovo pero, a posebno knjige iz duhovnog ciklusa, kad su ljudi počeli da mi pišu, onda sam shvatila da te knjige nisu potrebne samo meni, da su potrebne još nekom,
Onda se ponovo moj odnos prema čitaocima promenio. Više sam strepela da li će to što ću da napišem zaista biti čitaocima na duhovnu korist. I sa svakom novom knjigom sam se pitala da li sam tom knjigom ispunila ono što su čitaoci od mene očekivali. Nema pisca koji ne sanja redove čitalaca na sajmovima knjiga koji strpljivo čekaju na njegov potpis. Vi ste taj san davno ostvarili. Međutim, osim toga, vas i vaše čitaoce povezuje jedna izuzetna bliskost. Naime, oni vam redovno pišu, šalju poklone, čestitaju rođendan. Čime ste to zaslužili, budući da u samom pisanju ne povlađujete ukusu čitalaca? Pa ja zaista ne znam čime sam zaslužila to. To je kao kad biste pitali zašto neko nekog voli. Sve ljubavi su neobjašnjive u stvari, pa eto tako i ta naklonost čitalaca prema mojim knjigama, a i prema meni. To biste zaista morali njih da pitate. Ali evo ja moram da kažem sad kad već govorimo o toj uzajamnosti sa čitaocima, mene svaki susret sa čitaocima veoma raduje, svako pismo me veoma raduje. Volim kad mi čitaoci pišu, volim kad dolaze naravno na sajam knjiga, čak i ako neće da kupe ni jednu knjigu. Dešava mi se da dođe čitalac ili čitateljka, kažu imam sve knjige sa potpisom, samo sam došla ili samo sam došla da vas pozdravim i da vam donesem cveće. Pomenuli ste te darove koje dobijamo čitalaca, pa sama priroda tih darova, ne znam, jabuka ili dunja u celofanu vezana roze ili ružičastom mašnom, zatim ikonice, zatim kaligrafski ispisane molitve, zatim figure anđela, zatim tegla sa džemom ili sa ivarom da mi se nađe u postu, kako kažu moje čitateljke. Dakle, sama priroda tih poklona u stvari pokazuje da oni mene doživljavaju kao nekog bliskog i kao nekog svog i upravo to me raduje. Vratimo se monografiji. Listići stranice ovog jedinstvenog književnog spomenara najpre nailazimo na vaš prvi roman, Javna ptica, koji je, kako je zabeleženo u vašoj monografiji, stariji od svojih čitalaca. Kako vi kao autor objašnjavate fenomen ove knjige? Pa to nije fenomen ove knjige, to je fenomen, ako je fenomen, svih knjiga koje sam napisala. Jer sve knjige koje sam napisala i objavila se neprestano doštampavaju od prvog izdanja, od izlaska, pa evo, do današnjih dana. A ja se nadam da će se štampati i narednih godina. Sa svakom novom knjigom dobijam nove čitaoce, oni se vrate, dopadne im se ta nova knjiga, privuče ih tema, uzmu da je pročitaju i onda im se dopadne kako pišem i onda požele da se vrate da pročitaju i stare knjige. Takođe, pojavljuju se nove generacije čitalaca. Kad god neko dođe da mu potpišem ženski rodoslov, ja kažem, aman, jel postoji neko ko još nema tu knjigu, jer ta knjiga je štampana u tiražu od preko 450.000 primeraka. Onda mi neko kaže, pa da, to je, ne znam, imala moja mama ili je imala moja baka, a sad je došao red na mene, ja sam pročitala, ali želim da imam svoj primerak. Zatim, neko je nekad, recimo, pročitao knjigu, dopala mu se, ali nije bio u mogućnosti da je kupi. Znači, sad želi da kompletira sve moje knjige i onda kupi onu koja mu nedostaje. Usledio je i vaš drugi roman, Ana Marija me nije volela, koji je, iako autobiografski, i govori o nedostatku ljubavi napisan bez mržnje i nepristrasno. Odgovarajući te davne 1992. godine na jedan intervju izjavili ste, citiram, meni je mnogo stalo do te njegove, rekla bih, etičke vrednosti koju, kad su ovakve teme u pitanju, izjednačavam sa literarnim vrednostima. Da, ispostavilo se da je to bio način mog razmišljanja tokom čitavog mog književnog rada. U stvari, to je način na koji ja razmišljam inače o svim stvarima u životu. Kako vidimo sa starih plakata, Beogradska prosveta, izdavač vašeg trećeg romana Iva, je uveliko računala na vas kao pisca. Naime, roman Iva je već po objavljivanju najavljen kao novi bestseller. Kako ste doživeli taj uspeh? Promocija romana Iva bila je u Kulturnom centru Beograda na Vidovdan 94.
I meni je žao samo što sa tog događaja nemam ni jednu fotografiju. Ja sam do tog trenutka već imala ponovljena izdanja, prethodna dva svoja romana i nekako mi je to već bilo logično da se očekuje da će i ova knjiga imati više izdanja. Posebno što je tema bila veoma zanimljiva i do tad neobrađivana u našoj književnosti. Istinski uspeh u književnosti donosi vam vaš četvrti roman, Ženski rodoslov. Kako ste poneli taj uspeh i da li ste za njega bili spremni? Da li je zapravo Ženski rodoslov bio potvrda reči koje ste još kao sedmogodišnja devojčica izgovorili, a koje su glasile, bit ću pisac? Pa već prvi roman je bio potvrda rečenice, odnosno te moje iskazane želje da budem pisac. A Ženski rodoslov je predstavljao, ja slobodno to mogu da kažem, revoluciju u srpskoj književnosti. Roman je objavljen na dan Svetog Jovana Bogoslova 21. maja 1996. godine i pre nego što je kritika uspela i da kaže neku reč o tom romanu, čitaoci su ga zavoleli. Do tog trenutka kritičari su određivali meru uspeha i piscima i knjigama. Do tog trenutka liste najčitanijih knjiga poklapale su se sa listama nagrađenih knjiga. Tada se prvi put desilo da knjiga koja nije dobila ni jednu književnu nagradu i koja nije dobila ni jednu pozitivnu recenziju u književnim časopisima i u dnevnoj periodici, bude najčitanija knjiga i postane hit. Dakle, o toj knjizi zaista su čitaoci odlučili. Takođe, do tog trenutka se činilo, sudeći po pažnji književne kritike i medija, a i čitalaca, povučenih prosto njihovim sugestijama, da u Srbiji postoje samo dve spisateljice. Od tog trenutka broj spisateljica se povećava, žene počinju slobodno da pišu i, kako ja volim da kažem, progovorile smo i više niko ne može da nas ućutka. A kako sam ponela taj veliki i veličanstveni uspeh romana Ženski rodoslov? Pa ponela sam i podnela sasvim jednostavno. Znate, Dragoš Kalajić, koji je bio urednik mog prvog romana, koji je, smem slobodno da kažem, odredio ne samo moju književnu, nego i moju životnu sudbinu time što je prihvatio za objavljivanje roman Javna ptica, sreo me je te 96. godine na sajmu knjiga i rekao mi je, vi ste jedna od retkih osoba koji je uspeh nije promenio. Ja sam rekla, možda je to zato što sam ga očekivala. Međutim, naravno, nije zato što sam ga očekivala. To je u stvari zato što sam ja u svakom trenutku svesna da sve što je Bog dao meni, mogu je isto tako lepo da da i nekom drugom. Dakle, ja sam samo zahvalna i ukoliko je došlo do bilo kakvih promjena u mojoj ličnosti i mom ponašanju i mom prosto sagledavanju sveta, to nije razvijanje osjećanja ponosa, to je razvijanje osjećanja zahvalnosti i straha Božjeg. A kažu da je osjećanje straha Božijeg početak mudrosti. Kako ste postali pisac? Kako je izgledao taj vaš put, budući da ste se bavili i nekim drugim poslovima pre nego što ste počeli da pišete? Pa dobro, rekli ste da sam imala 7 godina kad sam rekla bit ću pisac. Kroz čitavo moje detinjstvo i mladost to je bio moj najveći san i moja najveća želja. Ja sam u to vreme pisala u svom dnevniku, a inače da napravim malu digresiju, dnevnik sam počela da pišem u 7. razredu osnovne škole i pisala sam ga u obliku pisama svom budućem sinu Aleksandru. Dakle, već u to vreme sam želela da imam sina i da se zove Aleksandar. U tom dnevniku sam jednom napisala da želim da lepotom svojih reči i dubinom misli
osvojim svet. To je prosto jedna rečenica, sasvim primjera na nekome ko ima 14 i 15 godina, ali ja sam zaista tako sanjala o sebi. Pošto je opšte poznato da sam rasla bez roditelja, da su moji roditelji razveli kad sam imala 7 godina, da je moja majka umrla kad sam imala nepunih 13 godina i da me je čuvala baba. Ja nisam imala nikoga, zaista nikoga, ko bi rekao studiraj šta hoćeš, dok bude za nas, bit će i za tebe. I prosto morala sam da se opredelim za neko zanimanje koje će mi doneti siguran posao i redovnu platu. Tako sam upisala ekonomski fakultet. Moram da kažem da sam bila jako loš student. Studirala sam punih 13 godina i diplomirala sam sa prosečnom ocenom 6,66, užasan broj. Ne samo nizak prosek, nego i ružan broj. Radila sam u banci, radila sam u turizmu, međutim, nikad nisam izgubila tu svoju želju da budem pisac i nikad nisam prestala da sanjam taj svoj san. I eto, usudila sam se da napišem svoj prvi roman. On je 3 godine čekao na objavljivanje. Dakle, od trenutka kad mi je Drago Škalajić rekao da će knjiga biti objavljena, pa do trenutka kad je bila objavljena, prošle su 3 godine. Posle je sve bilo onako kako smo već rekli, ili što bi rekli, ostalo je istorija. Usred bombardovanja 6. aprila 1999. godine uručena vam je nagrada Narodne biblioteke Srbije za najčitaniju knjigu u 1998. godini Ženski rodoslov. Svi vaši potonji naslovi ovenčani su nagradom Narodne biblioteke Srbije sve do jednog presedana u istoriji kako najveće nacionalne ustanove kulture, tako i u našoj kulturi uopšte. Kako ste to podneli kao čovek i kao pisac? Pa podnela sam onako kako jeste bilo. Podnela sam kao jednu veliku nepravdu. Podnela sam i teško kao čovek, zato što sam u jednom trenutku shvatila da su protiv mene i moje kolege pisci i država. Jer Narodna biblioteka Srbije je državna institucija, predsednika upravnog odbora, upravni odbor i direktora bira Ministarstvo za kulturu. Dakle, protiv mene nije bio samo tadašnji upravnik Narodne biblioteke, protiv mene su bili i pisci koji su sedeli u upravnom odboru, da im ne pominjem imena, da im ne bi brukalo potomke. To nije ni malo lak osjećaj. Međutim, ja sam se uvek za sve što sam dobila u životu borila. Ja ništa nisam dobila lako, ja ništa nisam dobila, a da nisam morala da uložim veliki trud, veliki napor i ništa nisam dobila, a da mi pre toga nije bilo jako teško. Dakle, to je bio samo jedan u nizu događaja kad je meni bilo teško. To je bila samo jedna u nizu nepravdi koja mi je naneta i do tad i posle toga. Međutim, znate, i kad nam se dešavaju nepravde, dešavaju nam se sa Božjim dopuštenjem. Bog zna šta je najbolje za nas i ne samo kad nam daje, nego i kad nam oduzima. I ja sam, eto, to vrlo brzo objasnila sebi. Rekla sam tad da je jadan onaj ko ostane zapamćen po imenu svoje žrtve. Čini mi se, kako vreme prolazi, da se upravo to dešava sa onima koji su u to vreme tako odlučili. Odluka je bila doneta da se te 2006. godine za najčitaniju knjigu 2005. a najčitanija knjiga je bila roman Svih žalosnih radost, priča o Presvetoj Bogorodici, ne dodeli nagrada najčitanijoj knjizi, nego da se u buduće dodeljuje nagrada jednoj od 25 knjiga sa liste čitanosti. Ja sam u to vreme rekla da li su ti ljudi svesni da nisu oduzeli nagradu Ljiljani Habjanović-Đurović, a ja bih je tada dobila 5. put i ja sam jedini pisac čija je knjiga bila 5 puta najčitanija u bibliotekama Srbije, a inače prvi dobitnik ove nagrade je Miloš Crnjanski, i nema značajnog srpskog pisca
čija knjiga nije bila najčitanija, bar jednom. Dakle, pitala sam se da li su svesni da nisu oduzeli nagradu Ljiljani Habijanović, nego su oduzeli nagradu knjizi o Presvetoj Bogorodici. Naravno, Bog je dopustio da mi bude oduzeto na jednoj strani, ali mi je dao to na drugoj. Već sledeće godine ja sam dobila Orden Svetog Save od Svetog Sinoda Srpske pravoslavne crkve i, kako je rekao tadašnji upravnik biblioteke, sve žaleći se, rekao je, eto, mi se trudimo, mi smo odlučili da joj ne dodelimo nagradu, a druga strana je udarila iz najjačeg oružja. Toj i takvoj, Ljiljani Habijanović-Đurović, stiglo je odlikovanje lično od patrijarha Pavla. 2007. godine ja sam objavila roman Zapis duše i kada je izašla lista, Zapis duše je bio drugi na listi, ali nije bilo bodova. Posedujem jedan tekst iz nedeljnika Vreme, gde novinar Vremena pita zašto nema bodova. Upravnik biblioteke objašnjava da to nije baš tako lako izračunati. Logično pitanje bi bilo, ako nisi izračunao bodove, kako si napravio listu, ali to logično pitanje je izostalo. Posle toga, promenjeni su i kriterijumi za sastavljanje liste. 2012. godine, predstavljajući roman Sjaj oko zvezde, našla sam se u jednoj biblioteci. Pred svim ljudima koji su bili prisutni i pred uključenim kamerama, direktor biblioteke je uzeo reč, rekao je da su putevi do Boga uski i strmi i da on mora da ispovedi jednu istinu. Rekao je da sam ja uvek bila najčitaniji pisac u bibliotekama, da sam to i danas, da su kriterijumi za dodelu nagrade promenjeni, da ja ne bih dobila tu nagradu, a onda je rekao, nažalost, ja sam u tome učestvovao. A zatim je rekao, ona je i danas najčitaniji pisac, ali su promenjeni kriterijumi i za izračunavanje. A ja sam, nažalost, i u tome učestvovao. Ja neću reći ime tog čoveka, ja očekujem da će on, sve prolazeći tim svojim uskim putem, jednog dana i da napiše tekst na ovu temu. Sledi roman Paunovo pero. Ostajete dosledni osvetljavanju ženskog usuda. Zapravo, svi vaši romani imaju gotovo isti imenitelj. Zašto? Da, glavne junakinje mojih romana su žene, glavne teme su ženske sudbine, to je nekako opšte poznato, bez obzira da li pišemo o našim savremenicama, o svojim pretkinjama, o našim duhovnim pretkinjama, dakle našim vladarkama i svetiteljkama. Ja uvek pronalazim u tim ženama nešto što ih povezuje, a to je da su te žene bile časne i hrabre, da su bile požrtvovane i mudre, da su znale i da znaju da nije važno zadobiti čitav svet ako duši svoje naudiš, odnosno, kako kaže despotica Angelina Branković, junakinja romana Zapis duše, duša nije maramica od mletečke čipke da se prodaje na trgovima i mostovima. Zašto pišem o ženama? Pa pišem iz više razloga. Prvo, zato što sam ja žena, pa bolje razumem žene. Zatim, što mislim da je ženama teže da se probijaju kroz život. Jer da bi pružile sebi ono što im je potrebno, da se razvijaju kao samostalne i kreativne ličnosti, da bi pružile porodici ono što je porodici potrebno, one moraju da ulože veći trud, odnosno, kako sam to napisala u romanu Paunovo pero za žene moje generacije, a to je nasleđe koje smo ostavile i svojim ćerima, da prime dvostruki teret dvostrukog života. Dakle, ti teški i uzbudljivi životi su prosto interesantni za literaturu.
I treće i možda najvažnije, ja sam odrasla u jednom ženskom univerzumu. Rasla sam sa majkom i sa babom, među njihovim prijateljicama i neprestano sam slušala priče o ženskim patnjama. O mnogo patnji i malo radosti. O velikoj borbi i malo ispunjenja. Moja majka je umrla sa nepunih 35 godina. Bila je napuštena, siromašna i vrlo nesrećna. I u stvari sve to što sam ja uvek na strani žena i sve to o čemu pišem, to je omaž mojoj majci. Prilistavanje spomenarskih stranica vaše monografije vodi nas do romana Petkana. Ovaj i romani koji će uslediti svedoči da je za vas pisanje jednako molitvi. Kako ste zapravo zakoračili u duhovni ciklus? Ja mislim da sam se za duhovni ciklus pripremala još dok sam pisala roman Paunovo pero, a da u stvari toga nisam bila svesna. Mislim da se veliki događaj u životu ne dešavaju slučajno i da se ne dešavaju iznenada. Da se mi pripremamo za njih, da nas Bog priprema za njih, da imamo niz nagoveštaja da će ti veliki događaj doći, čak i kad toga nismo svesni u onom trenutku kad se to dešava. Tako je bilo i dok sam ja pisala roman Paunovo pero. U tom romanu postoje dva istinita trenutka iz mog života. To je, dakle, onaj moment kad mi moja kuma Dušanka Lukić donosi ikonu Svete Petke. Evo, ja bih to ispričala, pošto je jedna zaista istinita, interesantna priča. Naime, bila je jesen 95. godine. Ja sam počela da pišem roman Ženski rodoslov. Nije mi baš nešto naročito išlo. Onda sam bila jako tužna. Onda sam se pomolila i Svetom Petru Cetinskom, i Svetom Vasiliju Ostroškom, i Svetom Nikoli, svim svetiteljima vezanim za taj moj crnogorski ženski trag. I onda mi je odjednom prošlo kroz glavu da treba da se pomolim Svetoj Petki i videla sam pred sobom ikonu Svete Petke. Dakle, podvlačim ne Svetu Petku, nego ikonu Svete Petke. Ja sam se pomolila Svetoj Petki, pogledala na sat, bilo je nešto 11 sati i nastavila da pišem. Do tad meni Sveta Petka nije imala neki značaj u mom životu. Ja to moram iskreno da kažem. Prosto ona to zna, pa što ne bi znali i svi drugi. Tog dana popodne javila mi se moja kuma Dušanka, koja je bila pomoćnik ministra za socijalnu politiku i po službenoj dužnosti je bila u manastiru Sveta Petka u Izvoru, kod Paraćina. Tamo monahinje brinu o osobama umetenim u razvoju. I ona je bila po službenoj dužnosti da obiđe, dakle, taj dom i te ljude. I kako mi je javila mi se posle podne, da mi kaže da je bila tamo, da je u jednom trenutku joj došlo da treba da uđe u crkvenu prodavnicu i da mi nešto kupi. Ona je ušla i kupila mi je ikonu Svete Petke i pitala me: "Maco, jel hoćeš da ti donesem?" Ja sam rekla: "Naravno, donesite mi odmah." Pitala sam je koliko je to sati bilo. Ona je rekla: "Pa nešto oko 11. Naravno, ne treba da vam kažem da je ikona koju mi je donela bila potpuno ista kao ona koju sam ja videla u trenutku. Od tad sam se usudila da Svetu Petku nazovem svojom zaštitnicom. To je jesen 95. Ja ću tek 5 godina kasnije početi da pišem roman Petkana. Drugi događaj je nešto što se dešava 97. godine. Solun je bio prestonica evropske kulture. Ja sam kao gošća UNESCO bila na tom jednom susretu žena stvaralaca sa obala Crnog i Sredozemnog mora. U to vreme je bila izložba ikona Svete Gore u Solunu. Sastala sam pred jednom ikonom koja mi se učinila najlepšom na svetu. Rekla sam: "Majko, molim te, ti me vodi do tvog sina."
neko ko je stajao pored mene rekao je to je ikona Bogorodice od Igitrije, od Igitrija znači putevoditeljka. Ja nisam znala u tom trenutku kako se zove ta ikona, a nekako, verovatno sledeći šapat svog anđela čuvara, shvatila sam da njoj treba da se pomolim i da ona jeste put. Za sve pravoslavne, za sve hrišćane, za sve verne, ona jeste put do svog sina. Jer ona je ta veza između zemlje i neba. Oba ta događaja opisana su u romanu Paunovo pero, koji je objavljen oktobra 1999. godine. Ja sam posle toga počela da radim na drugom rukopisu. Radila sam na toj knjizi godinu dana, a onda sam 29. decembra 2000. bio je petak, otišla u crkvu Svete Petke na Kalemegdanu i dok sam čekala da celivam ikonu, palo mi na pamet da treba da prestanem da pišem knjigu koju pišem, da treba da napišem knjigu o Svetoj Petki i da knjiga treba da se zove Petkana. Igra Anđela je roman koji ima posebno mesto u vašoj književnoj karijeri. Uz to, ovo je ujedno i vaša prva knjiga objavljena u vašoj izdavačkoj kući Globosino Aleksandrija. Koliko hrabrosti za to je bilo potrebno jednom piscu? Igra Anđela jeste knjiga veoma važna za moju karijeru, ali roman Petkana je knjiga važna za čitav moj život. Odnosno, kako volim da kažem, ona nadvisuje ne samo moju književnu karijeru, nego i sam moj život. Jer dok sam pisala tu knjigu, ja sam se menjala. Dobila sam odgovore na neka pitanja koja su me mučila godinama. Naučila sam da bolje razumem druge ljude, naučila sam da ih više volim i postala sam mnogo bolji čovek. I ako postoji, a postoji najznačajnija knjiga u mom životu do sada, to je zaista roman Petkana. Igra Anđela je bila bitna za književnu karijeru iz dva razloga. Prvo zato što je objavljena kao prva knjiga u mojoj izdavačkoj kući Globosino Aleksandrija, a drugo zato što je izuzetno prihvaćena kod čitalaca. To je knjiga koja je dve godine uzastopno bila najčitanija knjiga u bibliotekama Srbije. Sećate se one ankete koju je sprovodila knjiga Info. Igra Anđela je bila najčitanija knjiga domaćeg autora u 5 godina po merenju prodaje u Srbiji i Crnoj Gori. A kako sam se odlučila na taj korak? Pa znate, dođe trenutak kad se nalazite u takvoj poziciji da ćete ili da skočite i da naučite da plivate, ili ćete da padnete sa litice i da se razbijete o stene. Ja sam bila otprilike u toj situaciji. Odlučila sam da skočim, da naučim da plivam. Imala sam podršku i sina i muža. Naravno, imala sam Božju pomoć bez koje ništa ne biva. I mislim da je to jedan od možda 3 najpametnija poteza u mom životu. Ovaj vaš spomenar svedoči i o nebrojnim susretima sa vašim čitaocima na književnim večerima, u kulturnim centrima, bibliotekama, kako u Srbiji, tako i Crnoj Gori, Bosni, regionu, Rusiji. Ti susreti predstavljaju za vas, kako kažete, jedno posebno iskustvo. Da, naravno. Jedan je podatak koji pisac dobije o broju prodatih knjiga, a nešto sasvim drugo je kad se sretne sa tim svojim čitaocima, kad vidi ko su ti ljudi koji vole njegove knjige. Na književno veče dođu književni kritičar i pisac. Književni kritičar pročita tekst koji je napisao piscu i koji čita na svim književnim večerima redom, a pisac se na kraju uljudno zahvali publici, pročita deo iz svoje knjige i eventualno potpisuje knjige ukoliko je neko kupio knjigu ili donao staru na potpis. Ja sam tu unela jednu promenu. Ne vodim književne kritičare na književne večeri. Moje književne večeri izgledaju tako što me domaćin predstavi. Ja kažem ono što mislim da treba da kažem, zavisi od toga da li sam prvi put u tom gradu ili nisam, da li predstavljam jednu knjigu ili celokupan opus, o tome odlučuje obično domaćin, a onda zamolim čitaoce da postavljaju pitanja. Dakle, svako moje književno veče izgleda drugačije. Na svakoj od mojih književnih večeri mi razgovaramo o onome što čitaoce interesuje. I ja kroz ta njihova pitanja i kroz prosto
sagledavanje toga što ih interesuje, vidim ko su ti moji čitaoci. Zašto oni vole te knjige, šta njima te knjige znače, šta im je najvažnije u tim knjigama. I ono što mi je posebno interesantno je što se najmilija knjiga, a potom i ovako top lista ostalih, razlikuje kod različitih čitalaca. Ja im onda kažem divno i neću ostati zapamćena kao pisac jedne knjige. Zato idem na književne večeri svuda gde me pozovu i veoma se radujem tim susretima. Idem i na sajmove knjiga, sedim na Beogradskom sajmu knjiga svakoga dana od 10 do 20 časova svake godine. Uvek sam na raspolaganju svojim čitaocima. Značajan deo monografije posvećen je prevodima vaših knjiga. Slovite, inače, za jednog od tri najprevođenija srpska pisca. Gde su do sada sve prevedene vaše knjige i kakva su vaša iskustva sa inostranim čitaocima? U inostranstvu je objavljeno 30 mojih romana u 45 izdanja na 13 jezika. Geografski te se knjige čitaju od francuske Atlantske obale pa do Vladivostoka, od Finskog zaliva pa do južnih oboda Kavkazskih planina u Gruziji. Sama činjenica da je 30 naslova objavljeno u 45 izdanja govori da su u mnogim od tih zemalja izdanja bila ponovljena. Činjenica da je objavljeno 30 knjiga na 13 jezika govori da je većina tih izdavača koji su objavili jednu knjigu na jednom od tih jezika poželela da objavi još neku moju knjigu, a sve to govori da su te knjige lepo primljene, jer objavljivanje mojih knjiga u inostranstvu finansiraju ti izdavači. I oni ne bi ulagali u objavljivanje knjiga da im se to ne isplati. Dakle, ja sam očekivala uspeh svojih knjiga, posebno ovih sa duhovnom tematikom, u pravoslavnim zemljama. Ono što me je pomalo iznenadilo i vrlo obradovalo, to je prijem romana Igra anđela, Ženski rodoslov i Zapis duše u Italiji. Naime, u Italiji je jedan festival ženskog stvaralaštva za svoj moto uzeo onu početnu rečenicu iz romana Ženski rodoslov. Nanizani smo kao perle na istu neprekinutu nit našeg ženskog rodoslova i uredno su potpisali da je to citat iz romana Ženski rodoslov. Takođe, za romane Igra anđela i Zapis duše, koji su predstavljeni na jednoj književnoj večeri prošle godine na Svetog Luku u Bazilici Santa Croce, nagrađena sam medaljom Bazilike Santa Croce. Bazilika Santa Croce nalazi se u Firenci, to je posle Vatikana najznačajnija bazilika katoličke crkve i u njoj se nalaze grobovi Michelangela, Galileja, Dantea, Machiavellija, a oslikana je remek delima najboljih renesansnih slikara. U takvom jednom ambijentu ja sam predstavila svoje romane, izdanja na italijanskom i oduševio me je prijem tih knjiga kod jedne izrazito katoličke publike. To pokazuje da ako knjiga ima univerzalnu vrednost, a sad se vraćamo na etičke kriterijume umetničkog dela. Dakle, ako knjiga ima jednu univerzalnu vrednost, ona će biti podjednako bliska ljudima svih vera i nacija. Dodala bih ovome u prilog i iskustvo koje sam imala u Tuzli. Predstavljala sam roman Voda iz kamena. O knjizi je govorio filozof musliman, a u publici su sedeli pravoslavni sveštenici i franjevački fratar. Kad je filozof završio svoje izlaganje, oni su se uključili u razgovor i to je zaista bilo jedno veoma lepo veče, jer su ljudi govorili o onome što je univerzalno, o onome što je zajedničko svim verama i svim čistim srcima, a to su vera, ljubav i nada.
Romani Igra anđela, Petkana, Svih žalosnih radost, Voda iz kamena, Zapis duše i Sjaj u oku zvezde upotpunili su vaš duhovni ciklus. Svi ovi naslovi potvrđuju da vi pišete o onome što je večno. U čemu je, pored toga, tajna vašeg pisanja? A pa vi stalno mene pitate da vam otkrijem neku tajnu, a ono najvažnije, u stvari, ostaje nam skriveno. Ostaje skriveno i za nas. Tako i za nas koji, dakle, učestvujemo u tome. Ja ne mogu da kažem u čemu je ta tajna. Ja samo mogu da kažem šta je meni važno u stvaranju tih knjiga. A kad već govorimo o kontinuitetu i trajanju, ja bih da napravim jednu digresiju i da kažem da je roman Sjaj u oku zvezde, koji je objavljen na Duhove 2012. godine, bio najprodavanija knjiga u Srbiji, Crnoj Gori i Republici Srpskoj po zvaničnim izveštajima koji su svakog meseca slale knjižare. Još jednom me moji čitaoci nisu izneverili, još jednom ja nisam, hvala Bogu, izneverila svoje čitaoce. Roman Sjaj u oku zvezde je moja najličnija knjiga. Bez obzira što govori o jednom davnom periodu, ja sam u tu knjigu unela sve što sam znala o veri i sve što sam znala o stvaralaštvu. Sve što sam kroz ovaj dugi period iz pisateljske i duhovne prakse saznala i do čega sam došla. Unela sam u lik glavne junakinje romana Lilije. I rekla sam već više puta, bez obzira što se nadam da će mi Bog dati da napišem još neku knjigu, bez obzira što evo već godinu dana radim na novom rukopisu, ja i dalje kažem da je roman Sjaj u oku zvezde moja knjiga testament, a Lilija to sam ja. Dakle, ako hoćete da znate čime se rukovodim i svi oni koji to žele da znaju dok pišem svoje knjige, neka pročitaju roman Sjaj u oku zvezde. A za one koji su nestrpljivi, samo da kažem da me kroz sve što radim vode vera, ljubav i nada. A kao što se kaže u Svetom pismu, od svega toga najvažnija je ljubav, jer ljubavlju se i Gospod imenuje. Olga Marjanović-Krasić, koja je priredila monografiju o vašem radu, između ostalog, u uvodnom tekstu govori i o raznorodnosti vaše publike, misleći pritom na vaše čitaoce koji pripadaju različitim generacijama i različitim nivoima obrazovanja. Kako vi tumačite tu činjenicu? Ja sam jednom rekla, a posle ponovila više puta, jer je to prosto sušta istina, ja nisam pisac intelektualne elite. Ja sam pisac narodni, ja sam pisac duhovne elite. A duhovna elita, dakle ljudi koji žive u strahu Božijem i koji razumeju promisao Božiju, nalaze se u svim obrazovnim slojevima stanovništva, nalaze se u oba pola, nalaze se u svim starostnim grupama. Možda tako treba to tumačiti. Na pragu smo najveće kulturne manifestacije u regionu Beogradskog međunarodnog sajma knjiga. Kako vi doživljavate ovu manifestaciju? Malo pre ste rekli da ste od 10 pa sve do 20 časova, već eto 25 godina prisutni na sajmu knjiga. Možda ovo prilika i da pozovete svoje čitaoce? Za mene je svaki susret sa čitaocima, već sam rekla, i svaki sajam knjiga praznik. Beogradski sajam knjiga je najveći praznik. Ono što meni veoma važno kad govorim o sajmovima knjiga je sednem u 10 sati i sedim na štandu do 20 časova. I nikada nisam sama. Nekada je predamnom petoro ljudi, nekad desetoro, nekad pedesetoro, nekad stotinu. Nekad se na potpis čeka 5 minuta, nekad pola sata, nekad sat i po. Sve zavisi od toga koja je doba dana, koji je dan i da li imam novu knjigu ili nemam. Međutim, ja nikad nisam sama. Dakle,
za tih 80 sati koji u 8 dana po 10 provedem na sajmu, ja nisam sama. I to je velika radost. To je nekako fizička manifestacija toga da su moji čitaoci sa mnom, odnosno da ja trajem zato što su moji čitaoci tako odlučili. I ponekad kad mi se od olovke napravi plih na prstu pa ga ja uvežem, ili kad me bole leđa, ili kad po 3 sata ne mogu, uopšte ne stignem da se ispravim, i onda me čitaoci pitaju jeste umorni, jel vas boli ruka, jel vam teško? Ja kažem ne, ja sam radosna, teško bi mi bilo da vas ovde nema. I zaista je to tako. Počelo je pre 25 godina. Traje jer ste vi, moji čitaoci, tako odlučili. I ove godine čekaće vas na sajmu knjiga svakoga dana od 10 do 20 časova vaš pisac i knjige koje volite.